Dragi prijatelji, građani ove naše lepe Srbije, mi penzioneri smo uvek znali da se odazovemo svakom zovu naše zemlje kada je bilo teško, a u bliskoj istoriji bilo ih je mnogo. Uvek smo uspeli da se spremimo i da pobedimo. Nadam se da ćemo i ovoga nevidljivog neprijatelja da pobedimo. Samo je uslov da budemo disciplinovani, slušamo naloge naših lekara, budemo kod kuće, ne izlazimo i da ovi mladi iskoriste priliku da nam se približe i da nam pomognu. A mi znamo i sami sebe da čuvamo. Savetujem i mladima da slušaju savete naših državnih funkcionera i naravno pre svega lekara. Ne samo pranje ruku, nego disciplina, druženja nema i samo na taj način, ostanite kod kuće, samo na taj način uspećemo da pobedimo i ovu pošast. Mi smo na to navikli, verujemo u Srbiju i zbog toga puno pozdravljam ovim prijateljima, penzionerima, sa željom da se uskoro ponovo vidimo na lepim druženjima širom naše lepe Srbije.